neka kombinacija. Čudna, kako da nije ono. Jel cool ili nije? A gde je cool? Puna sebe, neće da te pogleda. I ono što pitam, ona mi ne odgovori. Kući u emisiji promenila je mišljenje. Šta? Pa kao, kad sam ja pričala o svojoj situaciji s tobom, ono, strašno. To je strašna situacija. E, nek se napuši kurci. Ko će da pobedi? Kija. Koja je najiskreniji? Kija. I sad je smrdala. Prave, gospoda, uvek smrdi. Ruku, haos. Ne vidiš? Ne vidiš.